Pa dobro, jedna utakmica koja mogu da kažem da bez obzira na visoki rezultat koji je bio, jednostavno tražili smo taj jedan brzi gol. Videli smo u početku da ono čemu smo pričali o Spartaku, da jednostavno bez obzira na sve izašao je gore, izašao je visoko, pokušali su da nas osujete u našem razvoju igre. Ne bi puno da komentarišem, jednostavno čestitam mojim igračima, čestitam igračima Spartaka. Takođe, ja bih poželeo sa moje strane Spartaku, jer mislim da stvarno predstavljaju na najbolji mogući način srpski fudbal, da odigraju dobro u Danskoj i da ostvare što bolji rezultat. Ništa, mi imamo vrlo malo vremena da se pripremimo i da se spremimo za ovu narednu utakmicu protiv takođe Spartaka u Trnavi. Pa dobro, ne znam zašto mislite da treba neko na nekoj utakmici mene da ubedi. Ja jako dobro znam mogućnosti mojih igrača, tako da uopšte nije sporno. Rekao sam im i prošli put, nije lako. Jednostavno imam veliki fond igrača, oni se nameću, to mi je drago, a za ostalo ćemo da vidimo.